7 časova i 50 minuta i dalje 11 stepeni u Leskovcu. Emisiju nastavljamo gostovanjem predstavnika škole golmana fudbalskog kluba Morava iz Leskovca. To je njihov trener, to su zapravo golmani koji uče ovaj zanat, tako da kažem, i njihov trener Ivan Doderović. Dobro jutro svima. Dobro jutro. Dobro jutro. I koliko škola golmana u Moravi ima polaznika? Škola golmana u Moravi ima oko desetak golmana svih godišta od 2003. pa naviše. Imamo i najmlađe, imamo 2007. najmlađeg golmana. Tako da, to je znači oko njih. I kako regrutujete deca? Kaže to sami dečaci, ja i kaže, dobar dan, ja hoću da budem golman. Ili vi na treningu od klinaca koje imate, odaberete, one koji vam zapadnu za oko i kažu i kažete, evo, ponuditi ih, hoćeš li da budeš golman. Kako to ide? Ovako, prvo da bi bio golman, prvo osnovno je bitna visina. Znači, ne mogu da se bavi sutradan profesionalno golmanskim pozivom, mora da ima visinu da lepo izgleda. Znači, mora da ima, prvo to je broj jedan golman što mora da ima. A je posle mi radimo, usavršavamo te tehnike i selektiramo golmane. Ali više oni koji sami dođu i žele da budu golmani ili oni koje vi odredite? Ja ih selektiram. Znači, mora da lepo izgleda, da bude vredan, radan, znači ne može da bude kockast. A se vi raspitate kod roditelja kolike su njihove visine da bi znali otprilike dokle klinci mogu da rastu? To prvo gledam, znači prvo gledam klinca koliki je, pogledam roditelje, genetika je jako bitna, da bi mogli za sutra da pravimo neke vrhunske rezultate. Znači, bitno je da imam, neka budu 5 golmana, a 5 prava, a ne imaš 20 golmana, ne možeš da brani nigdje. To su specifični trenizi, vi posebno radite sa njim u odnosu na ostale futbolere. Tako je, biti golman, mnogo lep poziv, mnogo težak posao. Ljudi stalno strane gledaju, mi se vidi golman stoji 90 minuta i kažu lako, jedan nižan, on mi trče, on se ne muči. Nekad dođe neko da pogleda golmanski trening kako izgleda. Znači, on na jednom treningu mora da uradi preko 50 padova, preko 50 čučnjeva, skokova, hvata lopte. Nije jednostavno. Igrač trči i može da zabrši. Lagano i da uspori. Golman ne može. Golman mora da uhvati, da legne, da ustane, da skoči i da hoće da zabuši, on ne može da zabuši. Vrlo lep poziv, vrlo težak posao. Ali kako ono kažu, i na strašnom mestu postojati ima ova. Znači, oni moraju u trenutku da reaguju. Tako je. Koncentracija je jako bitna. Znači, golman na utakmici, znači, mora da bude jako koncentrisan, jako psihički spreman, mentalno spreman, jako u glavi, da im mogu da radi posao kako treba. Zanima me, pretpostavljam da niste jedina škola golmana u Leskovcu, koliko ih ima i koliko prilike dečak uopšte u Leskovcu se sprema za to da bude golman? Pa u Leskovcu ima tu negde možda oko 30-ak golmana. Ima kolega tu koji rade. Mi smo škola golmana koja postoji godinu dana. Godinu dana i za godinu dana smo napravili jedan veliki uspeh. Imali smo turnir u Čačku. Evo ko može kamera da zoomira. O tome i žurnal pisao. Tako, znači u žurnalu smo izašli. Odveo sam 7 golmana iz Leskovca, osvojili smo 6 zlatnih medalja, 2 pehara. Aleksandar Stojković osvojio pehar za najodbranu na turniru. Igrali smo 3 polufinala. Dobio sam, to je jedno golmansko takmičenje koje se zove Golmanski rat, jedinstveno u Srbiji, koje je organizovala Akademija N1, gospodin Nenad Vladić, kome se ovom prilikom zahvaljujem. Golman Aleksandar Stojković pored mene je osvojio pehar za najodbranu u polufinalnoj utakmici gde je imao konkurenciju golmana iz Jagodine, znači golmana iz prve lige. Imamo Vukašina Pavlovića koji stoji iznad mene, je isto osvojio nagradu za najodbranu, sa golmanom Partizana se našao u finalu. I imamo Mihajla Vukića koji odnedavno, znači Mihajlo Vukić u crnoj majici, koji je odnedavno član Niškog Radničkog.
isto igrao polu finale sa golmanom iz Voždovca. Tu su bili najbolji golmani iz cele zemlje, tako? Bili su golmani iz cele Srbije, Partizan, Zvezda, Voždovac, Vojvodina. Bilo je iz Crne Gore, iz Bosne. Bosanci su došli sa preko 30 golmana. Možete novina. Tako da smo napravili jedan veliki rezultat za posle godinu dana rada. Napraviti ovakav rezultat je za mene... Ali su vas pitali kolege, gde je tajna tog uspeha? Došli su kolege sa strane i pitaju, kaže, kolega, kako vi radite, kako ovoliki uspeh, kako momci su odlični, super. Rekao, jeste, rekao. Ja sam njim ovako rekao, zato rekao kako, rekao, meni rekao, ne treba ni Marakana, ni JNA da bi napravio golmana. Treba mi jedna livada, pet lopti, rad, entuzijazam i ništa više. I evo rezultata, za malo od godina, mi smo počeli radimo augusta prošle godine. I koliko ovi klinci dnevno treniraju? Jednom dnevno, dva puta dnevno? Klinci, kad je pauza, na raspustu treniraju dva puta dnevno. Kad je normalna sezona, svakog dana jedan trening. Tu je ciklus, znači svaki dan ima određeni elementi koji se radi da bi golmani mogli da napreduju, samo uzmi, udri i šutire. Igraju utakmice, ali tako? Imaju utakmice, znači svi su golmani takmičari, svi brane, znači svi imaju utakmice. To su Lige Risa, ali tako? Da, znači region Istočne Srbije liga. Ja sam se malo... Popričao sam s ovim dečacima pre ulaska u studio i najstariji od njih ide u tehničku školu, tako, drugi razred, ti se zoveš? Aleksandar Stojković. I ti u kojoj si generaciji, šta si ti, pionir još uvek? Kad? Prešao si u kadeta, tako. I kako si ti odlučio da budeš golman? Pa od malena sam voleo da branim. A ti si negde rani, morao si negde drugde da počneš, pa si došao kod Dodarovića? Pa... Ranije sam još igrao u Mrštanu. A, u Mrštanu si bio. I tamo si radi se golmanima ozbiljno, ili tako? Ne, nisam bio golman. Nikad. A ne, niste bili golman. A to je zanimljivo. I kako si se onda ti odlučio da budeš golman? Pa ne znam, drugari su otišli u klub OFK Morava i nisu imali golman. I meni su rekli, ajde da se upišeš, da braniš. Ja rekao, pa ajde da pokušam i... Tako sam zavoleo da branim. Otprilike, priče velikih golmana su slične. Najveći golmana na svetu. I oni su tako rekli im drugari, ajde da pokušamo. I onda bilo šta je bilo. Ajde da čujemo narednog dečaka, pored tebe. Ti ideš u školu? U Rade Domanović, u Brat Milovcu. U Brat Milovcu. Ime i prezime? Stefan Savić. Ti si koja generacija? Ti si pionir. Ja sam pionir, da. Pionir. I si ti zadovoljan svojom karijerom? Jesam. Ide to? Ide, da. Utakmice? Pa igram. I kako se snalaziš? Bilo li u utakmicu si primio više od 3 gola? Bilo je. Kako se golman osjeća tada? Pa... Jel te prekoravaju kolege ili su oni uglavnom krivi pa ti primiš više gola? Uglavnom su oni krivi. Znači ćute? Da. Ne možemo ove momke gore da čujemo, previše je trener doveo dečaka u ovoj studiju, ali ajde, trener će nam reći o njihovim karijerama. Ne možemo da ih ozvučimo zbog toga, to je problem. Ovako, iza mene je Pavlović Vukašin, on je golman u Slogi. Pored njega je golman Mihajlo Vukić, koji je odnedavno član Niškog Radničkog, isto golman Slogi, koji rade sa mnom kad su na takmičenjima van Leskovca. Jer sam ja dobio poziv od trenera Nena Vladića iz Golmanske akademije N1 da budem glavni koordinator u toj akademiji za jug Srbije. Tako da sam sve golmane sa juga Srbije pokupio i iz moje škole otišao i napravio ove rezultate. Zdravić, vi se fudbalski usavršavate. Usavršavate se i na drugom planu. Idete u višu školu, tako? Tako, ja sam student na fakultetu za menadžment u Zaječaru. Pored obaveza na fakultetu, ispunjavam i obaveze na terenu. Ja sam još uvek i aktivan golman. Branim u Rudar Alpos iz Aleksinca. Do pre nekih godina dana sam bio član i Niškog Radničkog. U Leskovcu me pamte kao golmana Dubočice. Prošao sam sve selekcije od petlića do pionira, od petlića do prvog tima i onda nastavio svoj put van grada, van Leskovca da gradim svoju karijeru. Bio malo u Vojvodini, Veterniku, Cementu iz Beočina i tako, i sad sam se posvetio malo i, što volim da kažem, ja sam još trener polutant. Znači i branim i radim kao fudbalski trener. Odnedavno posjedujem i celu licencu za rad sa mlađim kategorijama,
Tako da i u tom smeru se usavršavam kao fudbalski trener i radim sa decom. Želim vam puno sreće. I tebi, Ivane, i vama, dečaci. I možda će neko od vas, eto, proslaviti leskovački fudbal, samo ja da završim, kao golman Savić, na primjer, kao Ranko Cakić i tako. Htio bih samo da kažem, htio bih da se zahvalim svom kolegi Dejanu Stojanoviću u Petenu, koji mi pomaže u radu sa decom, gde zajedno radimo u školi fudbala OFK Morava u Leskovcu. I uključenje. Dobro jutro! Jutro! Čujemo se! Poštovanje gospodine Trajkoviću. Poštovanje vama. Pozdrav za vas i za Dodjerovića, Nebojša Ilić iz Lipovice. Sportski stari, sportski radnik, zna Dodjer, ja sam njega doveo u Lipovicu, registrovao, bio je u Lipovicu i malo se brinem zašto ne pominje slogu iz Lipovice. A ima i golmana iz Lipovice i to ne pominje. Dete koje je vodio u Čačku i koje je osvojilo medalju. I trebalo bi Jankovića da pomene malo. Ja se izvinjavam, veliki pozdrav za Lipovicu i za mog prijatelja. Izostavio sam malog Jankovića koji je osvojio isto zlatnu medalju u konkurenciji sa golmanima iz Bosne i Hercegovine. Stvarno, dosta rezultata, malo sam ja zaboravio, ja se izvinjavam. Ali prostit će vam. Oprostite, ne vas. Ali Janković je odličan golman, ima vaš serijski talent i ako nastavi da radi, pred njemu je blistava golmanska karijera. Svaka čast, sve najbolje, prijatelje. Hvala i vama, hvala gostima. Mi ćemo emisiju nastaviti posle muzičke pauze.